Po prvi put naš grad biće domaćin festivala narodnih pesama pod nazivom Obrenovačka zima. Na ovaj način naš sugrađanin Petar Budimčić želi da promoviše pravu narodnu muziku i dobre pevače. Bio sam na festivalima gde su 7 dana pre festivala pisane pobednik publike, pobednik žirija, sve unapred, znači sve namešteno. Želim da napravim festival gde nema nameštanja, gde nema laž, gde nema prevare. Ljudi su prihvatili, nikom nije uslovljavao. Bili bi neka jača imena dojivo sa festivala, ali su me uslovljavali i rekao sam hvala, nemojte doći. U četvrtak 5. decembra u pozorišnoj sali pojavit će se 24 izvođača. U pauzi takmičenja koncert će održati Milanče Radosavljević i Slavica Mikšić. Pobednika će birati publika, ali i šestočlani žiri. Birat će publika glasanjem na karti koje je kupila, da uključi taj broj koji za koga glasa i bit će žiri koji će da... To Ljuba Keše predsednik koji će da proglasi pobednika. Ukoliko odziv publike pevača bude zadovoljavajući, ovaj festival postaće tradicija. Znači, planiram da svake godine 5. decembra ili oko 5. zavisi od nebude vikend, to je godišnje sa našeg udruženja, da napravimo festival, da skupimo cijelu Srbiju, bit će jači pevača i bolji sve od ovih, ali treba da se započne prvo. Program počinje u 19 časova, a na sceni pre izvođača pojavit će se balerine iz baletskog studija Ideja i mladi instrumentalisti. Karte za koncert mogu se kupiti u Sportsko-kulturnom centru svakog dana od 18 do 20 časova.